Dobro jutro, ljubi vas vaša Nana. Rekla sam vam kako ću da pravim sarmu i snimit ću vam, znači, kako ja pravim sarmu. Ja meso obično stavljam u komadima, u zamrzivač, u komadima. Da li je govedina, da li je svinjetina, ali ovo je svinjetina. A ovo je suva, znači slaninica i svinjetina. Ovo znači sve pomešam suvo, beli luk, ide crni luk, jedno jaje, riža, vegeta, paprika, biber, peršun. To sve lepo ću da malo prepržim, znači na šporetu, neko prži, neko i ne mora da prži. I to onda lepo će vam Nana da kaže šta se radi. Skine se, znači, i onda ovo su te liske. Poskidam ovo debelo da se lakše liska može da uvija. Inače, lišće uvek opere malo vrućom vodom, da ona kiselina sleti. Jer ne valja odmah da, da bude kiselo, to niko ne vole. A ovu papriku, sad što sam vam rekla, sad će vam ona kazati i to recept, pa jedna me je pitala kako stavljam. Meni je žao ovu papriku baciti, jer sad će vam ona kazati. Jednu stavljam ove male, što su jako male, u zamrzivač, pa kada kuvam neku hranu, ubacim te male, znači u hranu, u paprikaše. A drugu papriku, kako ćete stavljati u kiselinu, znači 5 litara vode, onda ćete dve ove šolje esencije staviti u 5 litara vode, dve šolje šećera i dve šolje soli. I kad voda proključa, vi ćete normalno papriku, da ćete je seći, da li nećete, stavljati u tu vodu, jedno 2 minuta u proključavu vodu. Mislim da ste dobro razumeli recept, ako niste, vi meni napišite. I u vodu, znači 2 minuta, vadite i kad se to ohladi, stavljate u tegle koje ste pripremili. I tu istu vodu u kojoj ste barili, esencije ima da se kupi u velikim radnjama, jer ona je pouzdanija od sirćeta. Znači tu istu vodu, kad natrpate teglu, onda dolijete tu vodu i prevrnete tu teglu kontra. Ima da vam stoji samo tako i lepa paprika. Mislim da ste recept od sarme zapamtili, znači sve stavljate po vašoj volji. Ko ima govedinu, on može i govedinu da stavlja. Kako meso volete i šta jedete, to stavljajte. Onda kost na vrte sarme pritisnem. Ko ne vole to, neko pritisne, ima čiste drvca, ona lepa. Pa moja majka je išla drvo pa od gore pritisne da se sarma ne diže. Ja ne moram već da pritisnem ovim, jel? Pišite mi vam se svideo, video i ako nešto sam propustila, vi dodajte slobodno. Ima lepog cveća, ima lepi žena. Da vam rano otpjevam, evo Nana će vam otpjevati. Pokucala sreća mi na vrata, imenom se tvojim zove. To si ti, to si ti, uljepšaj mi dan, uljepšaj mi snove. Jutro je, unuk mi se sprema u školu, tako da znate koliko je sati, kod dana je 6:20. Ljubim vas sve, pozdravljam vas, želim vam sreću, zdravlje i napredak.